strane dozvoljavate da se živim ljudima vadi srce, jetra i mnogi drugi organi, bubrezi. Sve se to vadi živim ljudima. Čovek je živ dok mu srce kuca, a ne dok mu mozak radi. Nemojte, doktore Đukiću, da klimate glavom. Jer kad bi mozak bio presudan za utvrđivanje da li je čovek živ ili ne, verujte mi, ovde trećina narodnih poslanika ne bi mogla biti proglašena živim. Nisam uperio prstom, nemojte da se bunite, ne zna se koja trećina. Bitno je srce. Dok je srce, traju biološke funkcije organizma. A bez mozga se može, to se dokazalo, to se uporno dokazuje i u našem društvu, i u ovom slučaju, dakle, ako muž, otac nerođenog deteta, želi da se plod spašava, a može se spasti pošto postoji surogat majka spremna da to preuzme, može se 2-3 dana na aparatima održavati stradala žena u životu, dakle, u stanju kad je kuca srce, do tada je živ embrion, je li tako, doktore Đukiću? Nije embrion živ dok je živ mozak, dok je živo srce. A ja sam dokazao na sobstvenom primeru, na primer, da se u mozgu ne nalaze nikakvi centri emocija, nego u srcu. Meni su spaljivali te centre za ljubav u srcu i ostali su mi samo centri za mržnju. Ablaciju su još, kako se to zove. A u mozak mi nisu dirali. Doduše, jedan vaš kolega, sam bio na stomatološkom fakultetu, vodili su me na skener mozga i kad je to bilo završeno, doktor onako razdragan, kaže, u glavi nemate ništa.